Naša ekipa zaputila se na Avalu gde ih je u svojoj luksuznoj vikendici ugostila Lea Kiš. Posjetili smo Leu Kiš u njenoj vili na Avali, da vidimo gde je to ona provela godišnji odmor i gde je puni baterije za novu sezonu koja je očekuje. Ovo je Avala, mnogi su zainteresovani, naravno pre svega moji prijatelji, da se ovde družimo leti i verujem i da je zaista u pravom smislu te reči ne samo oaza, nego što si rekao nadomak Beograda je jedan raj za uživanje. Imamo malo nevaljalog psa koji voli da se slika, nadam se da neće uskočiti u bazen, mada je ono, kažu, vodeni pas lagoto i da voli vodu, često to radi, tako da nadam se da neće prekinuti ovaj intervju. Da, ovde se odmaram, ovde uživam i ovo celo leto sam provela ovde na Avali, nigde nisam bila. Oaza za uživanje, ali i mnogo posla za domaćine tokom čitave sezone odmora. Ja, sve to treba spremiti, tako da uvek u maju mesecu su pripreme, doduše moj suprug to održava i tokom godine jer ima puno biljki, rastinja, treba da se sredi terasa i unutra, tako da traju pripreme oko jedno 15 dana u svakom slučaju da bi sezona krenula, isto toliko u oktobru te čeka da bi se sezona završila, ali to je mnogo manje od pakovanja kofera, putovanja, pogotovo sada kada je epidemija. Onda je ovde i lepši i sigurniji. S obzirom da je njena ćerka Sara Mija Jokić meta mnogih momaka, plašili se nekog zeta koji je lovac na nekretnine. To je uvek mač sa dve oštrice. Ove sve nekretnine manje više su uglavnom nasleđene. Dakle, nešto sam i dobila kao nasledstvo, nešto je moj suprug dobio od svojih roditelja, ja od svojih, ne kažem da nismo dosta izradili, ali gledam da to ne eksponiram, ne zbog toga što bi se na to, kako ti kažeš, upecao, je li tako, neki potencijalni zet, nego to je prostor u kome uživamo i u kome uživamo već godinama, bez obzira da sam javna ličnost ili ne. Ali ako misliš na miraz, dobrodošao je svaki dobar momak, iako se njoj sviđa, sviđat će se i meni, a sad koliko će provoditi u nekretinama, to već ne znam. Za razliku od većine žena, ne samo sa javne scene, Leu ovog leta nismo videli u kupaćem kostimu. Evo, ja zaista ne krijem svoje godine, svi znaju da imam preko 50 i mislim da, eto, žene posle 50 ih ne bi ni trebalo da se eksponiraju na taj način. Druga stvar, kad imaš veliku ćerku koja se stalno slika i koja objavljuje slike, onda je potpuno degutantno da sad ti nešto kao glumiš, evo, sad vidite mene u kupaćem kostimu, mislim da dobro i ja izgledam, tako da prosto nemam potrebu za tim, ok, da slikaš sebe, da slikaš prostor, ali sad u kupaćem kostimu, pa ne znam, nisam to radila ni kad sam bila mlada, a pogotovo ne sada. Tako da, druga stvar, toliko bi verovatno potrošila vremena u Photoshopu jer ne bi bila zadovoljna, kao što mnoge poznate ličnosti i one koje, kažeš, anonimne rade, da to bi me umorilo, verovatno bi trajalo jedno dva sata da objaviš sliku, tako da bolje da ne objavim, da objavljam Marlija i da uštedim vreme. S obzirom da smo se uverili koliko je veliko i manje, shvatili smo i u čemu je tajna njene linije, a to je spremanje bašte i dvorišta. Motika, metla, spremanje, kuvanje plus rigorozna dijeta, nažalost. Imam takvu genetiku i takav metabolizam da zaista moram da vodim računa o ishrani. Jesam vitalna, volim da radim, ništa mi nije teško, ali od mršavljanja sa tolikim radom nema vajde. Mora da se vodi računa strogo o tome šta se jede. Doduše u vreme karantina malo sam se opustila, imali smo pauzu, nismo radili i sada liniju moram ponovo da doteram, kreće sezona, gotovo. Gladovanje je na sceni.